Nedavno kada sam snimio klip kako sam zaradio 4 miliona u samo 2 sata, rekao sam da ću da napravim klip o tome kako vi možete da zaradite pare u GTA 5. Ali sam imao u planu da vam pokažem neke misije, neke evente ili nešto tako, kako da zaradite pare. Naravno, to je veoma dobar način da zaradite pare, ali veoma dugo traje. Znači, svaka ta misija, možete zaraditi lupam 10, 20, 30, 40, 50 hiljada u najboljem slučaju. Mislim, nisam siguran, možda imaju još neke bolje. Ali, opet, treba vam dosta vremena i treba tu da se mučite. Ja nisam fan nekih rađenja misija i tih sranja, više volim ovako da se sprdam po gradu. Tako da, znači, nisam, stvarno, prošli put, kada sam snimio klip kako sam zaradio 4 miliona, nisam htio da navedem modere kao opciju da zaradite pare, ali ovaj put stvarno moram. Znači, ovaj klip posvećuje moderima, znači, neki će, da dislajkuju ovaj klip zato što, kao, bit će fazon kako da ubodimo modera, Znači, ja, kao što možete vidjeti, ja imam na GTA 5 33 sata. Od toga je jedno 70-60% vremena igrao moj brat. Ostalo sam igrao ja. Znači, ja imam tu možda oko 10-15 sati igranja na GTA 5. I od tada sam upoznao, to jeste, znači, bio na serveru dok su za vrijeme 3 ili 4 modera. Nisam tačno siguran, ali evo, kao što možete da vidite, tu vam pokazujem pod analizima footage ili ti snimke kada sam bio sa njima. Znači, ovaj Rhinoceros, onda ima Gametron YouTube, onda treći je bio nešto na C, nemam pojma, ili još jedan je bio, znači, sve ću vam tu da pokažem. Znači, kao što sam prošli put rekao, moderi imaju neke akaunte s kojima mogu da rade svakakva sranja i jedan od tih sranja je da vam daju pare. Znači, to je najbolji način da zaradite pare u GTA 5. Kako ćete to raditi? Samo, znači, igrajte na serveru i svaki put kad uđete, ne znam da li bi bilo pametno ili možete znači, čitate tamo chat, možete da napišete ima li modera na engleskom, naravno tu će malo trebati engleski. Ako ima modera, probajte da malo da se ulizujete tamo, nemojte da budete baš naporni, da spamujete zato što oni to ne vole. I onda ako vam dopadne dobar moder, imat ćete sreće i dobit ćete pare. Znači, ja sam do sad, znači, od ta 4 modera, 3 su bila dobra, samo ovaj Gametron YouTube nas je zajebavao i pravio sranja, jedini nam on nije davao pare, ostali su svi davali pare. Znači, samo ako je moder na serveru, uđete na mapu i vidite gdje su se ostali igrači skupili, odidete tamo i kupite pare. Kao što sam rekao, trebate da imate sreće, ali možete da dodate ove modere što ih ja imam u prijateljima. Znači, pogledajte imena, ukucajte tamo na social clubu i dodajte ih i gledajte kada su oni online i uđite u njihov lobby i uzimajte pare. Znači, opet kažem, morate da imate sreće, ali ako sam ja za 10-15 sati igranja ubao 4 modera, znači stvarno ne može bolje. I znači sad imam oko 5 miliona jer sam kupio kuću i kupio auta i stalno kupujem oružje, nema šta, znači trošim ko budala. A kad biste igrali misije ili kad biste igrali bilo šta, trebalo vam dosta da zaradite te pare, znate i sami. Ali opet za one koji nisu te sreće da budu moderi, ali neće da se bakću sa moderima, ja ću vam u sljedećem, jednom od narednih klipova pokazati neke misije ili ti evente na kojima možete zaraditi dobru svotu novca, a i u isto vrijeme možete zaraditi one RP poene da rank upujete, znači da bi dostigli što veći rank, naravno da bi mogli da otključate što bolje stvari.